ajmo započeti ovaj video s ovim. Idemo tu napraviti jednu malu platformu na koju oni mogu skočiti. Ali kao što vidite, napravio sam sistem da ako bilo koji igrač osim mene prođe ispod ove tu koordinate, teleportira ga se tamo skroz nazad. Pa hajde, pa dođite, pa koga čekate, hajde sa mnom tu. Našao sam nešto. Našao sam nešto što će zadovoljiti mene i tebe. Šta si našao? Šta si našao? Šta si... Gle, nije uopće problem, znači skočiš ovak dolje i evo ga i spaš. Skočiš i onda klikneš i onda se vratiš, vidiš. A, vidiš, cool. I više ga nema. Da. I... Šta možemo napraviti? Upotrebiti jabuku da nam da savjete. Ne boj tako. Imam fishing rod, ovo tu. Ček. Ne. Sestro! Nemam na šta skočit, sletit, proć. Evo ga. Aj šikiju dol više. Znaš koliko te jabuje. Vozi se na ovoj kokoši. Nego, koji ćemo kit ovog puta? Moramo neki pobednički kit za pobedu. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu mini igara. Danas igramo jednu igru koju do sad nisam igrao, ne znam zašto, ali stvarno je prezakon. Danas igramo Snake. Uzao sam ovaj običan kit i krećemo. I to bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Ako je, obavezno ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj. Pozdrav! Neko mi se briđa. Hoćeš se briđat, hoćeš. Pa hoćeš. Al kakav mu nos onak izgleda? Kakav orangutan ima nos? Pa iste koji oči. O! Drži file! Pao sam dolje, spasi me! Snovatik! Snovatik! Spasit ću te, gdje su snovatik, vode? Snovatik, vode spasit ću te. Jesi ti na podu ili si gore negdje? Siješ sam da te spasim. Ja sam tu nekog lika uplašio. Ja sam tu nekog... Sad sam ja zombi. Nemoj me spasit, Snovatik! Nemoj me spasit! Nemoj. Spasit ću te. Please nemoj. Spasila sam te, Blode. Vidiš kako sam dobra. Jao. Ja ne mogu vjerovat koliko je ovo loš. Ne. Ajde, bježi, mora sam spuštat roletu. Ma znate vi šta, vi ste krivi. Da, ne znam razlog. Zato što Đuro od vas nije ostavio like. Da, Đuro, zaš nisi ostavio like? Et zbog tebe. Kad Đuro ostavi like, ja ovo lako pređem. Aj Đuro, jesi ostavio? Đuro! Ajde Đuro, ostavljaj like taj. Okej, idemo. Hvala Đuri što je like ostavio. Možda da vidi moje pravo lice, pa ću se proplašit. Okej, gledaj sad kad krene bježat. MEEU! UGLAAAAAAA!